Strateški Pirot mora da se širi zona u Pirotu, dalje to čekamo, naravno sve ide sporo i ne može preko noći, ali lokalna samouprava je dosta toga odradila što se tiče širenja, tako da ja očekujem neke greenfield investicije u bliskoj budućnosti. Ono što je dobro, što navodim stalno kao primer nekog potencijala Pirota, da imamo mlade obrazovane ljude, imamo kvalifikovanu radnu snagu i imamo veliko tržište rada, praktično mladi mogu da nađu ovde neko postojano i trajno rešenje za svoj život i za svoje porodice.